Ксения. Моли се господин Крунослав Радман, pardon, Ninoslav Radman, nekaka je podođena devojčanka. Hvala. Moram ti nešto reći. Kaj, ljubave? Za... Jesi ti dobro? Ma nisam zaboravio, šta bi zaboravio? Evo, stižem. Kako je bilo u Beogradu? Ludo mi je zaboravno. Nije mi bilo u planu, ali... Da? O, šefe, šta ima? Ništa posebno. Trebaš biti čvršći. Čvršći, direktnije. Šta nisi planirao? Da... Samo ga. Derni. Tamari. Dobar dan. Obožavam Tamari. Tamara, nemoj. Poznao sam nekog. Na poslu. Marko, ja... Svinja jedna! Ići. Ne voliš me više, to je. Ko ti je Tamara? Ko je Tamara? Ima jedna plesačica, jebena je na kameri. Kako se ono zove, Nino? Ko? Mislim da zna. Uzela nekoga, ne prati čovječe. Znaš kako se to zove? Paranoja. Koliko dugo to traje? Koliko dugo? Nemoj mi lagat! Cijeli život ovo čekam. Da mi frajer dođe pred vrat. I šta bi ti sad jebote, novi život? Ja bih samo da je mir. Da se svi fino smirimo i da mirno idemo dalje.